Tehnička škola je jedina škola u okrugu koju ima, koja može da upiše još dva odeljenja. Mi ne upisujemo, ne tražimo da dobijemo još odeljenja, zato što se solidarišemo sa drugim školama koji imaju problem sa upisom, da ne bi pravili tehnološke viškove tamo. Inače, što se tiče upisa, nema nikakvih problema za tehničku školu već godinama. Problem je kada stignu posle molbe za prebacivanje iz drugih škola, to se stvaraju neprijatne situacije, jer je mali grad, svako svakog zna, a pravila su pravila koliko može da bude učenika u jednom odeljenju. Tako što se tiče upisa, mi smo relaksirani maksimum.